Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi gledate Sarpi TV. Evo na kanal stigo drugi Tekno telefon na mom kanalu, Tekno Pova Neo 2. Evo pogledajte koliko je plaćen. Da uradimo kratko otpakivanje. Evo pogledajte, 628. Skinemo. Evo pogledajte, kutija. Zanimljiva. Ajmo da vidimo što je unutra, onako brzinski. Narednih para dana, dušu mu vadimo, 24 meseca validne prave garancije, kupljeno u zvaničnoj radnji. Ajde da pogledamo što imamo u kutiji. Pošto ovi novi telefoni popularnih brendova više u kutijama nema ništa sem kabla. Silikonska maskica, svaka čas, Tekno. Mali punjač, 18 vatni, ok, bolje je to. USB Type-C kabel, super. I pogledajte ovo, slušalice. Svaka čas. Iglice za vađenje sima. Ajmo da pogledamo sam telefon. Wow. Boga mi lepo izgleda. Na prvi pogled. Baš je veliki. U ruci. Ajmo da ga upalimo, da vidimo ima li život u njemu. Narednih par dana dušu vadim ovom telefonu. Za par dana sledi realna recenzija. Ako se niste pretplatili na ovaj kanal, pretplatite se, podelite ovaj video, lajkujte ovaj video. Vidimo se za par dana, jedna recenzija jednog narodskog telefona za manje zahtjevne korisnike. Ima foliju na displeju, zalepljenu fabričku, svaka čast, Tekno. Rupica u displeju, za razliku od onog Tekna sad što se reklamira po billboardima, koji onako nazad liči na iPhone. Ima onu kapljicu u ekranu. Ovaj telefon djeluje ozbiljnija priča, iako je izašao krajem septembra 2022. godine. Ajmo da ostavimo nešto za recenziju. Pozdrav svima, svakom dobro želi, Sarpi TV.